Pozdrav ekipa! Sigurno ste već čuli da grupa Joy je već uveliko u pripremama za novi spot sa novi ludi letnici. Ja sam imala prilike da čujem novu njihovu pesmu i mogu vam reći da su pripremili nešto potpuno čarobno za ovo leto. A otkud ja ovdje? Evo, ovaj put nije moj zadatak da budem ispod kamera, naprotiv, iza kamera. Zbog vas. Ženica. Opali me i kad nema sunca, srce mi prži, tebe nema tu, pa ubijam se tako dva, tri dana. Prijave uveliko stižu na www.grupajoy.com i traju prijave do 19.7. ove godine. Tako da nemojte da se stidite, ako želite da se dobro zabavite, ako vas možda interesuje umar, doćete da se zabavimo u to. Nisam upamtio lice, zbog tebe sve su čaše razbijene, skupo stajale su me žene. Ja potpisam scenariju za ovaj spot. Marko Zekov iz Zelja potpisuje režiju i mi ćemo vas lijepo voditi kroz ovu malu avanturu, pa doćete da osjetite kako je to biti na setu, da vidite to nije nimalo lako, treba tu dosta strpljenja i rada, da nije baš sve to tako čarobno i bajno kako izgleda, ali najbitnije da vam obećavamo dobro druženje. Ajde, pozdrav, moje ime je Nevena Ristić i očekujem vas. Jednoj nisam upamtio lice, zbog tebe sve su čaše razbijene, skupo stajale.